Je sada Suzana Ćebić, najbolji libero ovog prvenstva. Suzana, neverovatna utakmica. Stvarno neverovatna utakmica i nije moglo bolje da se završi ovo evropsko prvenstvo, da postanemo prvaci Evrope u Beogradu pred ovakvom publikom. Ja bih se zahvalila svima koji su došli u Pionir i koji su nas bodrili pored malih ekrana. Nemačka je vodila sa 2-1 u setovima. Imala je 6-0 u četvrtom setu. Šta se desilo? Ništa, jednostavno nismo želeli da se predamo. Znali smo da ako ih pritisnemo od samog starta, ako pokažemo naše pravo lice, da možemo da preokrenemo utakmicu, što se i desilo. Stvarno smo izvukli poslednji atom snage iz nas i hvala Bogu, evo, prvaci Evrope. A peti set, on se ne gubi u ovakvoj atmosferi. Nikako, stvarno hvala puno ovoj fantastičnoj publici i svima koji su bili uz nas. Suzana, želim vam da lepo proslavite ovu zlatnu medalju. Svi ćemo je naravno slaviti noćas i sutra i narednih dana. Ti igraš u Nemačkoj, trebaš da se vratiš tamo. Šta će ti reći tvoje koleginice klubske? Pa, moj prvi trener je pomoćni trener, tako da ja idem jako zadovoljna. Sad, šta ja njemu mogu da radim? Ipak mislim da je bolja ekipa pobedila u ovom trenutku. Pobedila je bolja ekipa, a to je dakle reprezentacija Srbije, novi šampion Evrope.